Brate moj, slušaj sad, da ti kažem nešto ja. Juče video sam je kako ljubi drugo. Hey, to stvarno istina da si mi neverna. Lako ti to baje, lako ti to baje, pa ne znaš šta ti je. Slazi me da nisi s njim, da nije istina što govore. Te volim malo je reći. Neko gori da me volim, da znam da su pusne priče. Ako treba lagati možeš više. Iz nevolja ja sam te izvlačila, lagala za tebe sam. I ne mogu da te gledam kako pored drugog stojiš, a najviše me boli to što kažeš da me voliš. Mako sa njim je sinoć bilo zezanje, veruj mi uzalud sa drami. Znaš da ja nisam samo opcija, ti dobro znaš kako da mi isprovociraš. Alo, malo tu krv ohladi, što baš svako da zna šta radi. Šta ću te moći život i skupe stvari, kada nisi srećna. S tobom sedim, s njim se gledam, u sujetu ti diram, uvek si mnogo bolji. Moja mama kaže najljepšeg mama me rodila. Ne, te nisam preparila. Ne bih znala da si bio najbolji. Papi, to najljepše mislim stvarno o tebi, ali stvarno sme tera da ti kažem ono što ne bih. Bez milosti, bez milosti, pa nisi me za kraj. Da vol meni ostavi, odeš li to mi je gore od ljubavi. Nemam snage da ti kažem, idi, da me ne voliš i slep to vidi. Ti me nikad i nisi volela. Ja rado bih ti rekla da volim te ko nekad, da čekam te ko nekad, da još mislim na nas. Ja te ne volim! Kad si već htjela za nas tako ružan kraj, ne budi fina, dobro me razočaraj. Šta li sam na tebi to videla, jedno džubre opično. Ne zovi, ne piši i ne dolazi, pusti me, želja me prolazi. U redu, neću te više zvati. Puši kurac bre, gotovo! I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako jeste da bacite jedan veliki, veliki like. U prošlom videu smo stigli do 20.000 lajkova, hvala vam. Znači, i ako želite... Hvala puno. Da, napisao sam da ćemo snimiti ovaj drugi deo ako pređemo 10.000 lajkova, tako da... 8. Tako da, evo, snimili smo, a prešli smo, stigli smo do 20, tako da ako ovom pređemo 15.000 lajkova, onda snimamo treći deo. Obavezno da se zahvalimo Sari što je glume u ovom videu, zapratite je svi na Instagramu, bit će u opisu njen link, vidite kako je lepa šeširić ova haljinica, tako da morate da zapratite. Možete i mene ako želite, subscribe-ite se na moj kanal i obavezno da lajkite. I vidimo se u nekom narednih videa. Ćao! I pogledajte prvi deo ko nije pogledao. Pozdrav! I'm blue without your face, but what can I